bacaju reke, faktički sve što mogu da tamo izbaci, da takav jedan odnos, ne znam da li ste videli nekom od ovih veštačkih jezera pri nekim akumulacijama, da čovek plovi čamcem kroz more neke plastike. Da, da. Znači da mi jednostavno imamo jedan odnos prema svemu tome kao da ne živimo u vremenu u kome ovo što vi govorite. Već se prodaje flaširana voda, znači već se prodaje voda za piće i to za dobre pare u ovoj zemlji i ne prodaje se bez veze. Ja. Razumete, ta voda nije... Jel postoji, sad ste rekli, dakle, predstavnici Ministarstva zaštite životne sredine i predstavnici Ministarstva zdravlja rame uz rame, da li postoji i neka studija, evo koliko da zaokružimo, konkretno šta bi trebalo uraditi kod nas i čiji primer mi možemo da iskoristimo da bismo nešto poboljšali? Pa ono što će ovde biti vrlo važno, studija postoji Instituta za javno zdravlje koja je poražavajuća i katastrofalna i ona će biti predstavljena na ovoj konferenciji. Znači ona je analizirala po gradovima kako to izgleda i to je poražavajuće. Jedini način to će biti izraelski model. Izrael je vodeća država kada je reč o procesuiranju otpadnih voda i izraelski Tahal predstavit će, u Makišu se pravi jedno veliko postrojenje vredno 200 miliona evra koje bi trebalo da pre svega procesuira otpadne vode i da tu vrstu nekontrolisanog zagađenja na kraju stavi pod kontrolu. Tako da Izrael će biti taj neki model koji ćemo mi sad na ovoj konferenciji koju sutra po prvi put u našem novom danas konferenc centru u GTC Aveni 19 znači održavamo. Tako da ćemo mi u suštini taj izraelski model predstaviti kako jedna ozbiljna država koja mora silom prilika da vodi računa o izvorima svoje vode, kako mi to možemo da primenimo u nekoj razumnoj meri i ovde. Važno je da rešenje postoji, nadamo se da ćemo se što pre upravo takvim rešenjima okrenuti. Hvala vam mnogo, a u nastavku Kažiprst idemo na Radio B92.